Ede ste ljudi, dobrodošli u Roblox, s vama je Đole Full i ljudi, danas imamo da se borimo protiv Baldija, da se, neće se borimo protiv njega, imamo radimo neki parkour, yeah, gde je on, ovdje je glavni, kako ja vidim, znači evo ga, gleda me on sa tim njegovom okrugom glavom i sa nosem, koliki je to nos, veoma veliki nos, beži od njega, beži od tog nosa, taj nos hoće da spojete, tako da beži, evo ga, checkpoint, boom, okej, ja imam problem da zbrzam ovo. Jer vidim ima mnogo. Tako da probat ćemo što brže da uradimo ovo, ako je moguće. Ako ćemo uopšte da uradimo u ovaj epizod, ja nisam siguran pošto vidim ima mnogo, ali valjda ćemo uspjeti. Pošto da sad ide, beži bre od mene bre. Ti neki karate kid nešto, nema pojma, beži bre. Beži bre, moj skin je 10 puta bolje od tebi, jako je najbitniji skin. Beži, beži. Okej, sad bežimo odavde, sad bežimo od njega. Au, usporio je, jer ne zna da igra čovjek. To je bilo za dlaku. Evo, prati me, beže mene! Evo i Baldi me prati, nema me gledaš Baldi. Zašto me gledaš brej? Neću idem u školu brej, neću idem u školu, zašto sam u školu, zašto sam? Hoće se odmaram sad, leto je Baldi, leto je. Treba da idem na more, na neki bazbar, mogu ovdje, what, prošao sam, ovdje, lol, okej. Čeva, verovatno je ovdje crveno, pa nije plavo, lol, crveno, pa crveno, pa plavo. Plavo, ne, nije. Nije, znači crveno, crveno, plavo, zeleno. Bum, kako sam ovom provalio sve u sekundi, bri. To je to, bum. Okej, sad se penjem uz ovo, šta je ovo? Šta ovo treba da predstavlja? Aj, okej, to je bilo čudno. Idemo dalje, da imamo, prije nema još puno, imamo još 3 lera, ili 2, nema pojma, samo preskači, samo ti cepi, Joe, samo cepi, nema gledanja nazad, nego samo napred, brej, idemo samo jako, brej, što sad, čekaj, će propade nešto, ne, verovatno, ne hoće, to je propadne, znači idemo desno, pa levo, pa desno, pa nije, znači desno, pa levo, pa desno, pa levo, dobro, dobro je, uspjeli smo, aha, imali, neee, da skaži, imali smo barem malo sreće, i sad je nema uopšte, preskači, ej, to je dobro, kako bi volio da imam neke od ovih stvari, ali ne, sve to košta, Robux, a Robuxa nemamo, treba nam Robux, please, to bi bilo lepo kad bi imali Robux, evo ga, Baldi ponovo, gleda on meni, ima tu jednu dlaku na glavi koja me gleda, i cilja u mene, tako da beži od njega! Šta se dobro, čekaj, verovatno ne smo da pipnem zidove uopšte. Dobre, lagano. Uzmem iPhone X. Hoće iPhone X! Koš 600 Robuxa. Nemam ja tih para, bre. Okej, beži, sad beži zade. Bum! Okej, sidemo na neke velike kugle. Okej. Beži od kugli. To je, uspij kugle i BOOM! Okej, sve okej, ajmo sad polako video, malo falo, uiii, okej, nisam znao ovo previše lako za mene, ovo sad ide jako lagano, to baš ono fino lagano, okej, sad smo ja ovo treći layer valjda, nisam siguran, samo beži, šta je ovo, kako ovo ima lepo, ovo mi sviđa kako izgleda, okej. Ok, ili ko treba da pojedem, iskreno. I evo ga Lego! Ovo je neka Mario faz, evo, Lego, Mario, ne znam što radim, iskreno. Probi ste prispetiti, čekaj, s ove strane, ovako, opa. Koliko je teže, a sad vamo, ok. Sad ćemo to isto dati, sad ne možemo. Možemo ovako. Hop. Odbije me, šta? Koji je pojent ovoga, ako neće ništa mi se desi? Okej, idemo sad. Mare perspektiva, cepaj. Sad bi bilo fora da imamo zvučan efekt ili tako nešto. Ne, nema se toga. Bum, okej. Cepamo sad ove krugove. Ne, sve okej, kružići. Sve okej, gdje oni, jedan god tamo, Baldi, gleda me. Traži on mene, ali ne vredi. Pobjedit će ovo bre, lagano bre za mene, nema ovdje problema. Dobar, ima nešto da mi ubio ovdje. Nema ništa! Ne, pa ništa nije opasno! Ovo bre sve lagano, nema ništa na me.
ne povredi ili tako nešto, malo da me izbaci iz takte. Sidra, Sidro! Sidro! Sidroz! O bro, ovo lagano, bri. Evo. Ako bi pripnem lasera, ću propadnem. E, hoće, konačno nešto. Ok, opa, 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 opa i opa. Aha. Šta je bilo? Mislim, šta je bilo, brate? Ovo, bre, sve. Lagano, bre, za mene, bre, idemo sad ovo ide ovde. Ajde, eno ga tamo kraj. Mislim, nije kraj, ali kraj ovog dela. Ajde, blizu smo. Jako smo blizu. I, bum, bum. E, ovdje bi ja svirao. Ovo bi bilo fora kada sviranje. Ja, dalje, bum. Ili tipa pomfrit, samo različite boje. Daj mi kada ljudi probali kao pomfrit, na tipu da je zelen, da je plav, ja bi možda čak i probao. A da isti ukus, samo da je druga boja, samo čisto bude druga boja kao. To bi bilo jako zanimljivo, iskreno, jako zanimljivo, okej, pa, moram da, šta? Ha? What? A mora se skoči automatski, LOL? LOL, okej, to je gledalo jako čudno, to je u stvari bilo jako čudno, ne, nemam pojma. Čekaj, to samo promijem, čekaj, ako pipnem ovdje, da, propadnem. Samo propadnem, okej, ajmo dalje. Pogledaj što, ne propadnem i lik, nego samo se teleportem, LOL. E, idemo sad na ovo, ovo je već realnije, nema ništa, ako propadnem, propadnem, čekaj, još propadnem, propadnem, bum. Ovo, sve okej, nema ovdje nekih problema. Aha. To je bio neki bunny hop fazon. E, ako pipnem ovo... A, okej, sad me vraća, dobro, eto. Konačno nešto! Ima da mi naudi! Audi! What? What? Ne znam prema, ne znam čemu priča više, brej! Možda previše lako ovo za mene, brej! Ow! Ow, se učeo neki ninja zvezdice, nemam ponije nekako. Neki shurikeni, ali... Shurikeni u pokušaju! Ovo su shurikeni u pokušaju. Jer ne znaju ljudi, kako se prave. Kako izgledaju. Pravi shurikeni. E, ribice! Kako su slatke! Kako su slatke ove ribice, ja ne mogu da verujem. Kako slatko? Ou, okej, beži. Sad samo beži. Sad samo bežimo skroz odavde. E, blizu smo. Blizu smo kraja ovog čuda. Jel ih već i još, ali dobro. A blizu smo evo ga ovdje. Kako bi ovo, brate, ovaj gravit coil? Ne. 100 robuksa, nemam ni 100, nemam ni jedan. Imam 0. Toliko imam. Imam samo 0. Okej, pa skrećemo ovaj deo, ceo ovaj deo, bum, bum, i bum, checkpoint, evo ga, Lego ponovo, idemo Lego deo ponovo, evo, ovo može ponovo bude onaj pomfrit, samo malo da je tanji, morate sjećati, to je pomfrit malo tanji, ovo je mnogo debelo, bre, ovo je baš mnogo debelo, to je baš loše, okej, bum, bum, uspjeli, beži gore, beži skroz, brate, šta je sa mojim dupetom, nešto nije vredi s mojim dupetom, bilo je jako čudno, moj dupet je jako čudno. Lol, okej, checkpoint. Sad preskačemo, vjerojatno ove crvene dele, okej, bum, okej, bum, to je dobro, idemo, okej, a vamo, evo ga, Baldi, evo ga, među posljednjim Baldima koji ću vidjeti, vjerojatno, ili da bi imao kao vrata neka za kraj, okej, to nisam bio vidio, to nisam bio znao, Baldi, idem za tebe, Baldi, lol. Lol, propadi sva, sva propadi, tako je najlakše. A vamo na ove. Znaš, ne znam ni šta je ovo. Šta može ovo da bude? Nemam pojma, brate, bilo jako čudno. Bilo jako čudno, ne znam šta može bude, okej. Daj mi to checkpoint, aha. Ajmo sad lepo vamo. E, čekaj, op. Preskači, bum, okej. Ajmo bežemo da sad preskači to. Preskoči to, sad polako kroz tunelčiće, šta je obrat, Zašto je svaki kraj, brate, mape bilo koje staklo ili tako, i ovo isto bilo kao. Lepo uzmemo jedan checkpoint na subscribe to all that said n. Said n, ne znam. Šta se dešao? Unija pip, what? Ponovo! A vjerojatno moram skočim na crveno, ne, what? Vrat mora se skoči na crveno! Pa ko je fora? Koga trolujete ovdje bre? Pa gdje treba da skočim? Evo ga! Ne znam što dešava! Prolazim! Ne znam što sam uradio da sam prošao! Okej! To je bio jedan jako čudan bug, ja mislim. Okej, je li ovo kraj? Si ti kraj?
Nije još kraj, evo, kraj, uuu, au, au, o, to je to, to je to, to je moja guza. Katastrofa, checkpoint, uuu, šta je o, ubij medved. Kako ih gledam ekstra, čekaj, aaaa, čekaj, aaaa, aaaa, kako sve čudno stvari. Speed, 200, o, o, to je to. Toto, čekaj, da, neki drugi kostim? Ne, sve ovo, feh. Najbolji ovaj kostim, aha. Aha, e, ugasim speed, ali sad ću ga vratim. Više speeda. Ow, ow, ow. Bilo jako čudno. Dajte mi ovaj beli češir. E, tako. Sad sam jako fancy. Wiiu. Dajte mi ovaj neke loptice da mogu da letim. Rainbow! Rainbow! Wiiu. Hoću da, mogu ovdje, pli, wow. Lol, to je bilo čudno, mogu sve ne ovdje, ej, ej, mogu da, brate, kako gledam čudno, aj, mogu da se ljuljam, mogu da se ljuljam, o, o, please, mogu na ovo, mogu na ovo, mogu, nema nikoga, nema ko da bude tu uz mene, ne, ej, se spušta, ne, ne spušta, zapalo je, nemoj da verim, okej, okej, leti, ne brin, izgubio sam loptu, gdje sam se, o, zakucao sam se nekako, okej, sve okej, ou, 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 previše, kliznam, to je problem, op, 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 dajte mi to, bliži, ne, ovo je ružno, ovo je ružno, blue pad, dajte mi lopto, bom, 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 wiiu, wiiu, e, kako ovo dobro stvari, kako ovo dobro stvari, čekaj, ovo ostaje, sve mi čini, ja mislim da ovo ostaje, LOL! Ili barem ima da nestaje dok kad ja odem. Pravimo! Vrtlog! Wiiuuu! Ovo je dobro, ovo je stvari ekstra! Sada mogu da propadnem kroz cijel vrtlog, ajde. Uop, op, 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 op! Ne, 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 malo fali, malo je falilo! Sada primam novi, čekaj, ovo je meni ekstra, ovo je meni baš zanimljivo. Budem, uuu, sad žutom, ali evo. Neka, budu žutom, e sad idemo. Uuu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 
Ne, sorry, sve je okej, okay. Ovo je možda malo veći nego što treba, ali bit će sve okej, okay. Ovo je već loše, ovo je sad već loše, ovo je već loše, ovo je već stvarno loše! Treba uspjeti sad ovo nekako! Pa niii, čekaj, malo, možda odavde, možda odavde, wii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 i
Šta bi? Šta bi? Ja ne mogu da verem, okej. Okej, to je bilo ekstra, hoću ponovno, udri me! Ajde, idemo gore, gore. E, i zaglavim sa krivim, zabrom! Ajde, gore, i zaglavim sa krivim. Idemo do kraja, vrti se u mesto, ajmo. A sako sam koristio do... ajde još brže. Ajde još brže! Ako se nema mesta, ću me da nosim. Ovo je lepo. Kako jak se izgleda! Brate, ja bi ovo radio po ceo dan. Iskreno, ja bi ovo radio po ceo dan. Ovo je meni toliko zanimljivo. Zaglavio! Kako jak se izgleda, wow! Wow, blue pet! Čekaj, hoću samo napraviti platformu jednu koju se vrti tamo oko nas, Da je to, da je ta platforma. Yes! Neee, sklizao sam odmah. Waram papam, ne znam sad nešto uopšte. Skači, kako je ekstra. Lopte! Ne, jes, to sam zaglavio. Wow, ne mogu da stanem. Evo, stalo sam, dobro. Evo, idem nazad. E, mogu sad da hodim nazad po ima. Prešao sam brz. Parkour, fail.
Kako je dobro? Kako je mesec za Livlje, ja ne znam, ja ne mogu da opišem ljudi. Kako je dobro? Štijem sad super brzinu, nekako sam dobio ponovo. Nisam ponovo, ali ono, sad sam izgubio. Sad je više, sorry, evo da, sorry, ne, to nema. Imao sam prej veću brzinu. Sad je čak i okej. Kako je sve dobro? Ajde prvo, čekaj. Kako pravi, brate, kako masterpiece. Mogu napraviti neki smiley, to je moje pitanje. Da li možeš napraviti od ovoga smiley? Sad ću probati, ne, to nije smiley, to nije smiley. Ja napravim smo neki oblik. Ne sad, da li dobro ili ne, nemam pojma. Ali lična ekstra nekako, ne pravim čiča gliša ako možemo, čekaj. Čiča gliša, okej, dižemo gore, malo više. Okej, dižemo još gore. Okej, sad idemo vamo. Sad malo gore. Sad vamo. Sad idemo malo... dole. Čekaj. Neee! Diž me gore! Diž me gore! To je taj oblik, samo ima malo... ima... Uje! Nema šanci, sam uspeo! Svjerojatno može! Idemo! I sad neto sam možda... ja mogu da trčim! To je napravimo rampu! Napravi rampu! Wopo! Okej. Uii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 
ne, previše, previše sam brz, previše sam brz, to je moj greh. Previše sam brz, idemo! Ajde bre, ne fail. Rampa previše loša, i sad sam, opa! Sad da li će ovo da radi, teško. Evo, mogu da idem dole, niz nju. Vjerovatno ono mogu, o, ne, ne dam se, ne dam se, ne dam se. Vrat, to je meni 10 puta bilo zanimljivije nego cijel parkour. Ne, neeej, kad bi mogu samo dam sebi ovako da radim po cijel dan, to bi bilo lepo. A ne da moram da pobedim neki parkour, o, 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 o. Ajde se, cepaj, cepaj, neeej, ništa od toga, nema, previše, previše teško, previše teško. Htio smo mi ovaj plavi pet, 10 puta lepši. Mnogo lepše, e, evo sam, gore, gore. Gore, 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 vrti! Vrti! Wii! I sad propadamo. Imam na Baldijevu glavu. I nisam bilo dima Baldije, brate, nisam ga ni primetio. Ćao Baldi! Bum! Hello Baldi! Ja vam neka lika. Ćao bličem. Tako Baldi. Ja vam njegov lenjir. Gotova je škola, Baldi! Gotova je škola. Evo ti jedna loptica, čekaj. Evo ti... Evo ti jedna loptica, čisto nije više, evo ti više loptica, ou, koteljam se. E, sve okej, sve okej, uiii, koteljam sam ponovno. Ćao, e, sve okej. Okej ljudi, nadam se, da vam se na epizodu ostavite like i ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!